A tým s ním, ja myslím, je sama. To nije manualno. Zena, kvačilo, šta je kvačilo ovdje? R, rižoto. Šta je beše napred? A što toki si kreten, ovog puta si pretero. Pogrešno dugme. I jebo te BMW. Joj, joj. I tvoje srce lepeno. Što se smije? A zeleno! Smije, ovo je? Ćao ljudi, dobrodošli u novi video sa vama danas Kimi. Izlazi napolje! Evo nas. Ispred, osvrne, ne sam to da kažem. Ne vidi se valjda nigde adresa. Ispred Zerinog stana smo. Čekamo Zeru da izađe napolje. Ovo je bila njena ideja da ona vozi moja kola. Ona ne zna da vozi. Ovo će biti hit zato što devojka ne zna da vozi. I ovo će biti prva emisija gde ona meni postavlja pitanje. Kao Kimi's time, ali zamenili smo uloge, Zera i ja. Evo je. Da, ljudi, ona ne živi ovde, ja već rekao u klipu da je... Dobrodošla. Dobrodošla, kako si? E, nemaš neku novu tebi, kako je moj brat? Da vidim biceps. Tu me mame negdje gleda s prozora. Ti tu mama? Da. Stvarno? Da je makam? Da kažem mama novka. Da. Pozdrav za mama novku. Znaš šta radimo danas? Hoćeš ti da im kažeš šta radimo? Danas pomažemo Kimiju da se što pre i što brže odluči za nova kola. Ona ovo govori zato što planira da se skuca negdje mojim kolima, slušaj me. Sve je sređeno, tek. Svaki video ima nove nokte. Ne, kako ti, znaš, to svi muškarci pitaju. Kako se briša dupe s ovim noktima? Ajde da ti pokažem. Ajde, idemo na neki parking jer ja se plašim da te pustim odmah po ulici. Aj. Ozbiljno, ti imaš vozaču? Ne. Nemaš stvarno? Ozbiljno nemaš vozaču. A znam da vozim. Ovo je sad tutorial, ja njoj zadajem tutorial do mjesta gdje ti preuzimaš. O jevo te, ovo onda... Ou, opsovala se! Ovo je onda lagano, ovo ko igračka. Aha, vidjet ću, ali znaš da upraviš? Si normalan, naravno znam da upraviš. Pa nije problem zameniti brzinu, razumeš, ali je fora da ne skucaš se negdje. Znam, a A ko je video budimo 15.000 lajkova, pustit ću te po ulici. Dobro. A šta ako dođeš na cajac? Kad ćeš da imaš vozačku u Srbiji? Kad je budem kupila za pare. Jeste čuli? Protiv zakona, to će i da ide u video. To će da ide u video. Pa da dođu da me hapše, sad znaju da ti normalno. Molim vas, nemojte da je hapšite. Neće to da radi, šalimo se za video. Da se zahvalimo sponsoru ovog klipa, a to je Car Vertical. Pomoću Car Vertical možete da proverite automobil, istoriju tog automobila, ukoliko želite da kupite neki automobil. Jednostavno ukucate broj šasije i iskoči vam sve o tom automobilu ikada. Tako da, evo, na primjer, ja ovdje imam primjer automobila, recimo A3, vidjet ćete sad i oglas tog automobila, gde možda deluje da je sve u redu, sve super, spakovan, sjajno, bajno u vezi auta, a u stvari, vozilo kaže ovdje, kaže kilometraža, postoji mogućnost da je kilometraža na ovom vozilu korigovana. Znači, vraćana kilometraža sa 500.000 na 200.000. Kaže, krađa vozilo se ne... Dobro, nije kradeno, nema nezgoda, nije korišteno kao taksi. Kaže, vozilo je proizvedeno, zemlja država ukazuje na lokaciju postrojenja, registrovane u Italiji, postalo održavanje, dobro održavanje, vlasništvo je promenjeno Italija, Italija, kaže ovako, kilometraža, gde kilometraža, bilo 470.000, izvali, i onda kao 190.000, lik skinuo 300.000 kilometara i napravio se bombona. Tako da eto, jako korisna aplikacija, da budem iskren, ja kad sam kupovao moj automobil, ja sam proverio moj automobil preko ove aplikacije pre nego što sam ga kupio, tako da mislim da je jako korisna i pametna aplikacija. Kaže, problem je odometa, pronađen je problem. I eto, hvala Car Vertical što je sponzorio ovaj video, mi nastavimo dalje da vidimo da li će Zera da se skuca. Hvala, sam bolest. Šta ti je? Ne! Ja! Zera, čao! Čao. Jedan, dva... Wow, kao... First things first, prvo se ližemo. Pazi, iza tebe su kola, nemoj da krećeš, nemoj da uradiš ništa naglo. Stani, devojko! Znam, jebote patak. To će ovaj kamerman, da vidimo, izvoli. Jel se plašiš? Plašim se jako iskreno, imam tremu jer, brate, zamisli nešto si jebote. Mrak. Pošto ona mene udara svaki put u mom videu, evo ja sam i vratio. Ružno, ovo će da se klipuje i da se kaže, portali će da pišu Kimi agresivan. Nasilnik, da, nasilnik. Bije žen. Tako je, ovako. Devojčicu. Jao. Ne! Ajde, čekaj, šta si... ovo je kao... Ne koristiš levu nogu! Šta kao neko? Ne smiješ da koristiš levu nogu. Znači, slušaj me, zaboravi da imaš levu nogu. Ne smiješ da koristiš levu nogu. To je prvo pravilo kad vođeš. To je, ne, brzine menjaš, ali neće... Stvarno? Da. Ima brzine? Kako kad je automatik? Pa svaki ima brzine, samo što automatik menja automatski. Dobro. Dobro. Ona, aj, šta znači šta od oznaka? Znači, prvo znači parking. R, rižoto.
Dobro. N. Nos. A D. Dig. Ja ne mogu da verem. Kako je nekulturna, svi isprozivajte u komentarima. Rekla je da D znači dik. To znači kao, znate šta to znači na engleskom. Sram te bilo. Pokaži mi, gde ti je ovdje kvačilo? Nema. Šta je kvačilo? Kako nema? Pa nije manualno. Zenon, kvačilo, šta je kvačilo ovdje? Jebote, nema kvačilo, nema me zajebavaš. Ne zajebam te, šta je kvačilo? Nema, vidi, evo ga, nema nesto. Šta je, gde je kočnica? Evo je. Gde je gas? Dobre. Ajde, kreni. Vozi. Aj sad prebaci, gde? U dik. Teraj ga u kurac. Dobro je, pusti. Što se vratio? Pa zato što nisi držao ovo dugme, nema veze. Kočnicu. Stani kola iz... Ja se plašim, brate, ovo je gore od Emera do ikone, ja vozila ova kola, musela. Ne, ja sam to, ti si to. Top, bukvalno, brate. Pa ga boli, uvijek krećemo mi nebo. Polako, bre. Idemo još iza kola. Stvarno? Pa vidiš na retrovizor, samo se smiri. Idemo malo more. Ne, stani, samo se smiri, okej? Dobro. Znači, samo se smiri. Ovo je stvarno kao igračka, znači, stvarno ne znam čemu plašim. Dobro, oko ovog ostrava ideš ovako u krug. Razumeš, ja se iskreno plašim za tebe. Zašto se plašim? A slušaj, šta god da se desi, samo stani i stisni kočnicu. Ajde da testiramo. Stani? Stani, ajde. Malo sam naglo, izvinjavam se. Dobro, ajde, izvoli dalje. Pa da, čim pustiš kočnicu, on ide. Znači, ne moraš da daješ gas. Ajde sad, vrti u krug. Vrti se u krug, kao intervencija. Ajde, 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 pun. Možeš. Vraćaj volan, vraćaj volan, brže, udarit ćeš. Udarit ćeš! Su kakije. E, pazi, pazi kombi ispred. Vidiš kombi, vidiš li kombi? Idemo tačno njega, boli me ovo. Koči, koči! Nemoj se, slučajno iz jebancije ćeš se skucati. Znači iz jebancije, veruj mi. Nisi siguran vozač. Ja smiješ da parkiraš sama? Naravno, ali rikvac, rikvac mi je mnogo lakše. Pa rikvac, pa snađi se kako god hoćeš. Znači ne sam da izađem. Aj, izađi, aj, izađi. Onda, možda se parkiraš na onom parking mjestu. Lagano, mogu. Sigur. Ja baš tu, gde je ovaj... Gde je čovečuljak. Da. Ajde, kreni napolje, ajde. Šta ti se obrvom? Brate, sjebaćeš nešto. Kako si se usro? Pa ja sam se usro, brate, kad se plašim. Aj, čao! I za nju i za kola. Ne znam za šta se više... Čekaj, šta bi bilo? Evo ga tu iz... Daj mi ga, daj mi ga! Šta ćeš telefon voziš? Pa dobro, mogu ja oba. Jeste čuli? Nemoj nikada i dati da položi. Nikada i ne dajte da položi. Očicu, ako ćeš da pustiš kod mora, stisneš P. Znam. A što me zoveš majmune? Zato što izaš po majmune. Jako se plašim, zato što je nesigurna. Aj, bežite! Brš! A ti još nije... Ja mislim je sama. Aj, beži! Jer treba da si... Smo morali mi da ubacujemo nas, 15 smo bili novi, koji smo... Neko priča! Ništa, ništa, sve okej, aj beži, mrš! Beži, beži, je neka žena krenula priča sa mnom, aj najća! To ti je bre kamera? Da. Pa da? Ne se, ne se. A sad, pošto hoću da idem u rikverc, stisnemo ovo, idem skroz napred, i sad je u rikvercu. Sad ja polako krećem nazad, ali... Joj, joj! Da, znam, nemoj mi pokazuješ, majmune! Zera se parkila, dođi da vidite u koliko se parking mjesta Zera parkila. U 6 parking mjesta se parkirala. Kako baha... Aj, bežite sad odavde. Sad ću da se ispravim lijepo kao čovjek, da me ne pljujete. Beži, moram se ispravim, nisam se lijepo parkirala, majmune glupi. Opa, ovo nešto se trza. Ja uzem ovako kamen, a reko... Ema Radujko, bolje si se parkirala od Zere, da znaš. Ajde, senzori, recite mi nešto, koliko mogu još. Ne vidim jer je kamera. Pa udarila si! Komedijaški. Šta je beše napred? R, valjda. Jeste? Ne, R je rikverc. A da, idemo u dik. Stani, stani! On za nešto deri, ja ću neću da ga slušam. Kim je ne upratila? Uaaa!
brate, samo će, zoomiraj, molim te, ona je sad sama tamo. Si sam, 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 i ja sam, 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 da bit će nam, nam, nam. Zato hajde, budi. Zjebati, sve joj jebe. Radi! Ajme što? Mislim ću polako da kočim. Što ubacim ovdje? Easy! Kako? Ispod, ja te ne mogu što da... Kog sranja? Sva četiri, eto, bravo, jebot. A znači P znači mogu dižem noge. Šta možeš? P, kad stavim P mogu da dignem noge. Da, to znači pogrešno. Jesi to snimila? P znači mogu da dignem noge. Pa znači ovdje mogu da pustim. D, ali šta beše D, dick, kao... Do it, valjda D, nemam pojma što drugo. Ja da čekam da položim, samo da ulazim. What? Zašto se zaključao samo od sebe? Oh, pogrešno dugme. Lasi normalan jebote pa, dajte mi ovaj p. Digla sam noge do jaja. Pevam, pričam. Iskreno, pretrnuo sam kad odeš tamo sama pa se vraćaš. Stvarno? Brate, zato što ne znam, imam osjećaj samo možda ti pobegne nešto, volan, ideš se... Pa majke, a šta li mi pobegne? Ajde, brate, s razlogom nemaš vozačku. To što se nisam još, nisam se prijavila pa ne mogu da polažem u Srbiju majmune. Što si me psovala? Nije zato što su glupe, jebote. Što si me psovala? Samo mi se ne sviđa što je malo težak volan. Pa ne, nego si ti malo slaba. Ja slaba? Da. A jedan na jedan. A i sad jedan na jedan. A ono, oću sad jedan na jedan. Sad jedan na jedan. Sad na jedan. Ovako, sad si ti Kimi, a ja sam Zera, može? Može. Ja ću da imitiram tebe, inače u mojim klipovima, a ti si Kimi, jel to okej? Aj, može. Počinjem. Vidite noktem. Što si raskinula s dečkom? Nemoj to da me pitaš. Nemoj to malo te da me pita. Si normalan. Nemoj to da me pitaš. Sano tako? Pa tako si. Ajde, ne, ja sam Zera, ti si Kimi. Ajde, okreni se ovdje. Ajde, šta će da nam pevaš? Ajde, nešto da mi rastužiš. Ajde, nešto u dušu. Ajde, ajde, može. Evo. Pevat ću ti Kimi. A što me gledaš? Gledaj tamo. A što me gledaš? A što si prdnula? Nisi baš morala da prdiš sad u kolima. Za jedan grad zove se Beograd. Znam za jedno ime. Ostavi telefon! Udarit ću. Gde si večno mlad? To te kaj vidim. Ajne, seri druže, ne dođa. Pa ti imaš taj vibrato. Zero, pevaš ko da te neko ubija. Dom sam probala. Te tvoje usne očaludile da pera. Udari kamera, udari. Zašto ne snimaš više? Nemoj to da me pitaš, gledat će mi mama. Nemoj to. Zašto ne snimaš više? Mama će mi gledati, nemoj to da me pitaš. Zašto više nema... Ne! Ovako, ne snimam, upravo si. Ona sve zna, ovo što će da me pita, ona sve ovo zna, nego se pravi Kimi, znaš. Boli nju uvo da zna odgovore na ova pitanja. Zato što... Sam se ulenio. Lenio? Da, ulenio sam. A šta mi će jedan krug da odem rikvek skroz? Ajde. Ali iskreno se plašim. Nisam snimao zato što me nešto bolo... Ok, sljedeće pitanje. Da li će biti još videa sa malim Medžijem? Zera, kako je birala Zera pitanja koja će postaviti, otišla na moj neki klip i sve ono što pitaju kao si nikad, zato što možda, jer dete nije krivo, ono, cimaju me stalno da snimam on i njegov... Evila sam da se snimao s njegovim tatom, ali nisam to pogledala. Da, podcast kao. I oni sreće mi ih i tamo i oni me pitaju kimi kad ćemo snimati, nikad ne reci nikad, ali... Ok, sljedeće pitanje je, da li dalje imaš devojku? To nas sve zanima. To sve zanima, a? Pa znaš kako? Ja ne mogu da kažem da imam devojku. Nemam devojku. Stvarno? Imam u dobrim sam odnosima sa svojom bivšom devojkom, ako to želiš da me pitaš. Super smo odnosima, ali da smo u vezi mi... Pa nikad se ne zna. Jel' tako? Budućnost, da. Budućnost je neizvesna. Sad sljedeće pitanje. Koliko dece želiš da imaš i kad će svadba? S kim svadba? Pa s tvojom ženom. Pa da, ali treba da nađem prvo. Želim da imam bar troje dece. Kako će se zvati? Osim Zera? Zvaće se... To je dobro pitanje, ne znam. To će biti, zavisit će i od moje žene. Što kočeš tako naglo, seckaš ga mnogo? Teško, imam ruke. A ne, ja bi da... Ajde, autoput. Otiš? Ne. Naravno da neću.
Ne, mogu ja da dovezem do autoputa, a ti da voziš na autoput. A da. Da, da isprobaš. Brzino, a da voziš 150. Ide lančani u... Ne, šalim se, zakon 130. Nemoj to, gledat će mi tata, gledat će mi mama. Srećko i novka. Znaš da čak i moja komšinica gleda. Pozdrav, Sani. Pozdrav, Sanja. Ja, ja sto... Sanja! Sanji. Sani. Sani. Sani, kao Sani. Sani. Žena, devojka. Žena. Žena. Aha. I ima muža. Da. Zove se Nikola. Oh. Imaš neku drugaricu koja nema ni muža, ni ništa? Ja nemam drugarice. Nemaš drugarice? Što? Nemam samo drugare. A što nemaš drugarice? Ne volim baš. Nemam. Da mi nabaciš neku. Nama se ovaj... Nama se rođenu sestru. A ona puh. Šalim se. A to je bezobrazno. No. Iskreno, jel ti bi mi dala svoju rođenu sestru? Da. Stvarno? Bar nekog pametnog da ima napokon. Idemo bre! Jeste čuli šta je Zera rekla za mene? Rekla je ba, da daj Bože da njena sestra... Kako se zove sestra? Ivana. Ivana? Kako se zove na Instagram? Nema, ne da joj dečko ne ima. A ima dečka? Da. Pa sme ovo da ide u video? Da. Da! Šalim se, ovaj, neću da budem bezobrazan i meni se sviđa neko drugi. Daj, stani tu da se vidiš. Neću se vidi. On neće da se vidi. Što neće da se vidi? Zato što... Ljudi, pišite u komentar da li želite da se kamera vidi. Evo, svi žele da se vidiš. Ajde, pojavi se. Odajem, ja volim da odajem privatno stvari. Hvala lepo, prijatan dan. E, znate nju, ona je poznata. E, znate? Da. Ne. Da. Znate? Zera, ona baš poznata. Sve moto, jedan čovjek. Jadan čovjek. Koja policija, bre, neće to tebe da govori? Aj, neću. Neću, nema šanse, nema šanse. Idem, idem ja kući. Le, samo kucaš leave me alone i pustite. Da. Veri mi. Ajde, izlazi. Joj mama mija. Si normalan. Neću. Neću, ljudi. Ajde bre, sisa, jedan je život, daj malo avanture. Ja sisa. Ja sisa. Katite, ja od mena pošto je katite. Veruj mi, znači ako ide deport, nek znaju da sam pus. Ali... I onda voziš kada puti zela. A gde ti? Ne moraš ništa, ja ću ti pričam kada voziš kada staneš, ajde. A mi nema pošto. Sa kočnice na gas. Opusti se, opusti. Čekaj, evo i kola. Još ovaj onda mogu, tako. Slobodno. Jebo mamu, jebo mamu. Tako, jebo tako mamu. Je, vozi, vozi, vozi. Jebo mamu, nema šanse. Prekini, zaustavit će. Ovde sad ukoči. E, blinker, upali blinker. Oću, oću, oću. Upali ću, opusti se. Ovde koči. Koči, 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 koči. Sad, koči. Ali meni je zeleno. Dobro, joj, majmune, samo ti opusti. Sad kad zgazim čoveka, sad kad zgazim čoveka, moja mama će da mu ubije. Mama, izvini, mama. Mama, izvini ako Zera ubije čoveka. Koči, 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 dobro. Ko svira? Jel to meni? Ne, niko, tebi, samo se smiri. A zeleno? Smiri, alo, ne sviraj ljudima. A zeleno je, što opusti ne sviraj? Opusti se. Okej. Ajde, dobro. Desno, idi desno, ajde desno. Mamicu ti tvoju, brže. ubiću se. U kojoj traci ostaje? Joj, autobus! Aj, vozi, stani polako, vozi pravo. Vozi pravo, okej. Okay. Niko, samo se opusti, okay. Molim te. Vozi pravo, stani ovde desno. Pređi desno, pređi desno. A bez blinkera mogu pređi. Tu pređi, e tako, stani. No. A što se ne zakopčeš? Ma pusti ti sad zakopčeš. Tipo? Preživala si. Kako preživala sam? Da, bravo. Ovo je bilo jako stresno. Jeste, iskreno jeste, ali je bilo cool. Nemoj da se vraćaš. Ljudi moji, to bi bilo to od ovog videa. Zverka, jel ti je ovo prvi put da voziš na ulicama Beograda? U Beogradu, da. Drago mi je što si bila deo ovog videa, vama hvala što ste odgledali vi ovaj deo ovog videa i bilo je simpatično voziti sa Zerom i učiti je da vozi i biti... Ja sam pevala i vozala kad sam bila sa ovom. Hoćete da, ako ovaj video budimo 20.000 lajkova, Zera i ja menjamo život na 24 sata, ja idem u studio kod Henija i snimam pesmu, a ona ide u moj stan i snima klipove za to vreme. To je bilo to, vama hvala što ste bili deo ovog videa. Kim mi se vidimo uskoro na videu do tada.